Naravno, mi smo sačinili jedan pregled još, dakle, postignutih rezultata u okviru sprovođenja Pekinške deklaracije i taj pregled je nesumnjivo pokazao šta smo postigli, ali i sve ono na čemu treba dodatno da radimo. Ono što smo postigli, i mislim da će kasnije moja koleginica Đukić Dejanović o tome dodatno govoriti, jeste nesumnjivo institucionalno unapređenje koje smo u raznim segmentima rodne ravnopravnosti postigli. Međutim, ono što mislim da je najznačajnije i što jeste indikator spremnosti da radite delotvorno na tome, jeste rodno budžetiranje. Rodno budžetiranje koje smo uveli još u saradnji, dakle, projekta UN Women iz, dakle, 2017. godine sa Ministarstvom financija, kojim smo se nesumnjivo opredelili da kroz rodno budžetiranje zapravo pokazujemo odgovornost i spremnost države da aktivno sprovodi politiku rodne ravnopravnosti. Puno je bilo diskusije na temu novog zakona o rodnoj ravnopravnosti. Ja mislim da debate i diskusije uvek mogu samo da pomognu, a ne da odmognu, tako da verujem da će i novi zakon o rodnoj ravnopravnosti biti u celini sveobuhvatan, da će, dakle, na pravi način uvažiti mišljenja svih, što i jeste najvažnije, jer rodna ravnopravnost, ako nije inkluzivna u dogovoru, kako će da bude inkluzivna u sprovođenju? Prema tome, očekujem da i taj zakon bude na dnevnom redu i da ćemo i to imati, dakle, kao jedan snažan domašaj politike i ove vlade i prethodne vlade o ciljevima i dometima rodne ravnopravnosti. Ono što kao neko koje u javnom životu političkom mogu da pošaljem poruku i želim da pošaljem poruku, to je da, nažalost, još uvek se suočavamo sa puno predrasuda i, nažalost, nekada kvota od 30 ili 40% ima za cilj samo da prikaže sliku rodne ravnopravnosti. U Srbiji to neće biti tako. U Srbiji će aktivizam žena, koje onog trenutka kada prihvataju da imaju pravo da odlučuju, one će se i držati prava da odlučuju, a ne da budu nikakav ni mizanscen, niti opravdanje za, opravdanje ili na neki način dokaz za politiku sprovođenja rodne ravnopravnosti. I ja zbog toga bih želela da i ove godine na svim nivoima, na lokalnom nivou, pokrajinskom nivou, republičkom nivou, sve više žena bude odlučno da učestvuje na izborima, da bira i da bude birano, ali istovremeno da ono što im pripada, to je pravo da odlučuju, nikada, ako već i dobiju mogućnost, nikada ne koriste u pogrešnom smislu, nikada ne koriste u smislu davanja bilo kakvog legitimiteta, bilo kome, već za cilj i dobrobit Srbije, a rodna ravnopravnost je jedna od najvažnijih stvari našeg društva, jer nema uspešnog društva ako polovina jednog društva, a više od polovine u Srbiji jesu žene, nije aktivno uključena u sve domene politike.